Evo ga, dakle, kažem evo ga, evo smo mi ponovno u studiju, da, to sam mislio kad sam rekao evo ga. A onda se posebno radujem, danas je nekako doktorski dan, ajde tako da ga nazovemo, juče je bio sportsko-doktorski, danas doktorsko-doktorski dan. I ovaj, nastavlja se sada priča o onim važnim temama koje vi volite da, i koje je potrebno stvari da čujete neke stvari, da biste doneli sobstveno mišljenje, sobstveni sud određenim stvarima koje su jednako svima važne. I ostavljamo vam tu slobodu. Sad ćemo slušati neke priče koje su strašno tu blizu, oni od malo pre, znači, pre svega prevencija, kad je zdravlje u pitanju, način života, da shvatimo šta je to život, koliko je važan taj život, koliko ga je, koliko teško doći do te iskre života i koliko je posle važno to sve sačuvati, očuvati na pravi način. To je doktorka Ana Gifin koja će nam pomoći da shvatimo kako da to neko zdravlje koje smo stekli rođenjem, i ono 24-karatno zlato, manje više svi, evo, 98, kaže doktor Vanja Milošević, porođaja protekne kako treba, znači 98% beba su ok, zdrave kao dren. A posle toga kažu 120 godina pred nama doktor Abramović, koga ja pomenuh, do 140 godina, tu su negde predviđenje da bi čovjek mogao da živi potpuno ok. Da se ne desi to što se dogodi, a o tome ćemo sada da pričamo, a to je način života i kako da se približimo možda toj nekoj čarobnoj granici da 100 godina bude neka normalni period kako čovjek živi. Šta mi to, doktorko Ana Gifin, radimo sebi na štetu i kako da to popravimo, prepravimo i s tim što odmah, ja ću sada da samo još dam generalno najavu za ovu priču, menopauza kod žena, o ženama je bilo puno reči, danas nastavljamo u tom smislu, ali evo ja sad sve to što sam rekao, sad ću ja da ćutim, a vama prepušta reč. Ja ću samo kratko da kažem da onaj predivan film koji je maločas pušten, to zaista ukazuje da je to nešto neverovatno jednostavno, da to sasvim lako. Međutim, to je jedan biološki proces, fiziološki proces koji je nestvarno komplikovan. Dakle, to jedno začeće i stvaranje ljudskog bića, pa i naravno svih drugih živih bića na ovoj planeti, jeste jedan magičan proces. I još uvek se zaista ne zna, ja se skromno, da tako kažem, bavim negde nekih 17 godina ovom preventivnom medicinom, još uvek se ne zna u celom svetu šta je to što mi radimo, a da mi kažemo, to je ono što smo mi napravili pa da smo upropastili naš život, naše zdravlje. Dakle, to je najverovatnije faktor koji podrazumeva skup mnogih drugih faktora. Na životni vek utiče mnogo, mnogo, mnogo faktora i zaista genetika danas smatra da po toj jednoj Hajflikovoj teoriji, bitno, dužini telomera, da čovjek bi trebalo da živi između 120 i 144 godine. Pa ako kažemo da recimo slon živi toliko godina koliko mu je genetika zacrtana i miš s druge strane isto živi toliko, mačke u principu žive onoliko koliko im je genetika zacrtana, kod ljudi se to još uvek nije dogodilo. Događalo su u prošlosti, događa se i sada, ali to su izuzetno retki ljudi koji mogu da imaju kvalitetan i dugovečan život. U praksi preventivne medicine i naročito medicine kojom se ja bavim godinama, cilj je ne ostvariti životni vek od 100 i ne znam 200 godina, nego ostvariti funkcionalno zdrav i kvalitetan život, dakle, bez degenerativnih promjena, bez teških bolova u zglobovima, bez demencije, bez srčanih problema i tako dalje. Dakle, to je ono što još uvek mi, eto, radimo pionirski i dalje na tom poduhvatu. Znači, kvalitet života pod jedan? Apsolutno je to pod jedan, ali i mnogi, mnogi drugi faktori. Neko želi da se uključi u našu priču, izvolite, odakle zovete? Dobar dan, zovem iz Beograda i pozdravljam oboje doktora i pozdravljam današnju emisiju. Vrlo je korisna i vrlo je intuitivna i zato hoću da postavim jedno pitanje koje možda nema mnogo veze sa ovim. Naime, sad smo gledali ove divne filmove koje ste prikazivali o nastajanju života, nastajanju čoveka, nastajanju iz jedne ćelije, iz dve ćelije. Dobro, i samo pitanje da čujemo. I pitanje.
Otkud se pojavi od svih zemalja sveta sada negiranje Darwinove teorije o postanku čovjeka i da sad to... Pitanje da smo, Darwin, okej. Okay. Da je naša nauka sada još više srozana i da čekajte, smo pali polako, još za nekoliko lestvica zato što je nekoliko tih umišljenih glava sebi našla za povoda da jedini u svetu oni negiraju ono što ceo svet prihvata i cela civilizacija prihvata. A šta? Darwinovu teoriju. Hvala. Sad ćemo da čujemo šta je doktorka Ana Giffing misli o tome. Ukratko može... Vrlo kratko, Darwinova teorija je jedna fenomenalna teorija koja je nastala iz logičnog posmatranja života u vreme kada je Darwin živeo. Svi smo učili po njegovim postulatima. Međutim, ja moram samo malo napomenuti da je unazad mala digresija također 1000 i nešto godina u dužini trajanja su lekari lečili svoje pacijente živom. Mi znamo da je živa jedan od najtoksičnijih metala koji postoji, isparenja su zaista smrtonosna. Prema tome, mi moramo reći da postoje segmenti koji su u nauci ispravni, tačni, postoje naravno neki koji nisu. Ovdje je još uvijek velika polemika, ali je polemika negdje i opravdana jer je metodologija naučnog istraživanja promijenjena unazad dugi niz godina. Tako da čekat ćemo, vidjet ćemo šta će da se dogodi. Još smo tu na početku. Da, još smo na početku. Pa jest. Kad pogledamo, neko je napravio jedan primjer od trenutka, uslovno rečeno opet, velikog praska do danas, pa to ako podelimo na jednu godinu, tek posljednji trepta i posljednje sekunde je ova civilizacija, ako se tako slikovito posmatra to sve, pa onda možete misliti na kako smo tek mi tu početku i gdje se nalazimo na tih nekih 9 nivoa svesti. Pa. Ušli smo u domen priče sa Veljom Abramovićem. Ja i dalje volim Darwina, naravno. Dobro. Kao i većina mojih kolega. Evo, dakle, Prijepolje. Ajde da čujemo vas, izvolite. Slušamo. Ako može samo malo brže da ne gubimo vreme, ja vas molim, izvolite. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Slušamo vas. Samo stišite televizor da sve to malo ubrzamo jer nemamo vremena toliko za ovo. Ja se izvinjam, dobar dan. Izvolite. Čujemo se, izvolite. Ovdje je Dejan iz Prepolja. Da vas pita sam jednu ženu u vezi ovog teme što priča. Da li može da malo da objasni neke stvari što nije jasno za... Šta? Nismo razumeli šta da objasnimo. Ovo što je malo prije pričala, meni baš pratim tebe i gleda vas uživo i svaki dan nekad znamo osjetiti pa što je tema. Sad ćemo mi da objasnimo sve to polako. Sad ćemo jednu po jednu stvar da objašnjavamo. Hvala vama što ste zvali. Puno pozdrava Prijepolju, pretpostavljam da je tamo malo lepše vrijeme nego što je bilo ovih dana. Se malo smanjile te padavine, eto toliko. Doktorko Giffing, moramo sada malo da se... Ja više ni ne znam što smo mi sve čačnuli od samog početka. Bili smo dosta produktivni, jel da? Pa pohvalili smo samo život i tu biologiju i kako je to lepo, taj moment nastajanja. Jeste, to smo gledali, taj cijelog film. Tog ne vidim bića. Da je potrebno gledamo ponovo, ali vidim da je potrebno da se sad malo fokusiramo na... Najavili smo tu priču o ženama i u jednom trenutku koje žene nekako sa strahom očekuju da im se dogodi u životu. Hajde malo da se pozabavimo tom pričom. Da čujemo šta imate tu da podelite sa pripadnicima istog pola, ali Boga mi ćemo pažljivo da slušamo muškarce, jer moramo i mi da budemo tu u toj priči maksimalno uključeni, je tako? Dakle, menopauza. Menopauza je jedan pojam koji se odnosi na životnu dob žene kada prestaje taj neki aktivan reproduktivni period, dakle kada žena više nije u mogućnosti da rađa decu, kada dolazi do izostanka menstrualnog ciklusa. I to je jedan moment promjene hormonske aktivnosti u telu. Bukvalno neminovan, svaka žena je prošla kroz to i naravno on se dešava u određenom životnom periodu.
Neke davne, 2002. godine, sam upoznala profesora Alfreda Wolfa, koji je tadašnji bio predsjednik Udruženja za menopauzu u Nemačkoj. I na njegovoj klinici sam imala neku prvu praksu gde sam se suočila sa time da on terapijom određenom može da te žene koje su ušle u period pre ili takozvane perimenopauze ili menopauze može vraćati u funkcionalnost. Vrativši se ovde, čula sam i dalje da postoje te teorije pro et kontra, što će reći, dakle, nemojte mi ništa, nikakvi hormoni, meni to ništa ne treba, to je sve normalno, to će proći, hormoni su opasni, onda druga teorija, hormoni nisu opasni i tako dalje. Šta je poenta? U mojoj praksi žena kada mi kaže, doktor, kad znate kako, ja nemam zaista nikakve probleme, kao ni moja mama što nije imala, ona je tako lako prošla tu menopauzu, tako da ja mislim da će to i meni da se dogodi. Ono što se mora napomenuti, menopauza je nešto što ne prolazi. Dakle, menopauza je nešto što nastaje, postaje. Postoji samo tehnički rečeno perimenopauza, menopauza i postmenopauza. Ali to je period u životu žene koji je doživotan. Ona nikad neće proći. Dakle, imala žena tegobe kao što su talasi vrućine, noćno znojenje, nervozu, promjene raspoloženja, imala nalete crvenila i tako dalje ili nemala, žene su u istom faktoru rizika i jedna i druga. Dakle, faktor rizika se povećava za sve moguće kardiovaskularne bolesti, za moždani udar, za srčani udar, za određene kancere, zatim naravno za tešku depresivnu neku krizu i tako dalje. To je ukratko rečeno, dakle, menopauza je period koji nastaje u određenom periodu života žene i traje do njene smrti. Imamo jedno uključenje, izvolite. Slušamo vas. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ovdje je Igor iz Zrenjanina. Odakle zovete? Zrenjanin. Izvolite. Da sam pitan doktorku u ovoj vezi ovoga srčanog, pošto moja žena ne može da se porodi toliko teško je za porođaj. Htio sam ne paš da je pitam, pošto moja žena ima teško se porađa, a ne znam kako da to da uradi, bolje da pitam taj savjet njen. Zašto? To je trebalo možda u onom prvom satu kada je doktor Vanja Milošević, ginekolog akušer iz GAK-a bio tu. Ali možda... Možda je u pitanju forma steriliteta ili tako. Ajde da čujemo samo o čemu se tačno radi. Da li možete nam pojasniti malo? Jel me čujete? Čujem. Šta se tačno događa? Zbog čega ona, kažete, teško se porađa? Znači se već porađala pa to nije kako treba? Da, ona ima neki strah, ne znam zašto. Aha, ona se toko boji, to sam moj pitaj savjet. Imate vi neko potpitanje za ovo? Tu naročito savjeta nema, naravno, i to je jedan prirodan opet događaj u životu žene, tako da hormoni tu veliku ulogu odigraju. Žena kad je u drugom stanju, bez obzira imala strah ili nemala od porođaja, ona će opet proći kroz to, htela ili ne. Ali ja mogu da nešto sad pitam u ime svih onih žena, pa i jedne gospođe koja se zove moja žena, koja je prošla kroz jednu fazu, hoću da ti pojedem uši. Sve ću da pojedem što mi se vidi i ti možeš u sad moj, moraš to da mi nabaviš. Dakle, sad je ozbiljno, sad vraćamo na jedan teren koji je ovako dosta simpatičan za mene bio i sad mi objasnite vi, ali zaista se iskreno to pitao, šta se događa sa ženom koja je zatrudni, pa dobije neki čudan, ajde da kažem, čudnu vrstu apetita i želju da jednostavno donese kisele krastavčiće pod hitno odmah. Jagode u decembru. Jagode u decembru, tako je, da. Najčuvenija scena iz mog omiljenog filma 101 Dalmatinac, crtanog naravno, kada se zalupljuju vrata za njima. Ona kaže da se nisi vraćao bez tih jagoda, a sneg mećava oluja. To se zove pika. Pika je jedno poznato stanje kod trudnica koje podrazumeva pojavu neuobičajenog apetita i skoro 80% trudnica se susreće sa tom problematikom. Da se vratimo mi na problem koji se odnosi ipak na žene koje se suočavaju sa menopauzom.
sa jednim apelom koji bi trebalo da se ispoštuje. Dakle, vraćam se na pitanje, imala žena problem ili nemala žena, kad kažem problem, dakle, izostane menstrualni ciklus, nema ga godinu dana, smatra se da ušla u menopauzu, nema nikakve tegobe, dobro se osjeća, apsolutno mora da uradi određene preglede da bi se uverila da je njeno zdravstveno stanje dobro i mora da se konsultuje sa svojim lekarom šta da radi u nekom budućem periodu. Dakle, žene koje nemaju nikakvu simptomatologiju, nikakve tegobe, mogu za nijansu biti u većem problemu jer se ređe obraćaju svojim lekarima, za razliku od žena koje imaju teške napade talasa vrućine, koje se noću otkrivaju znoje, koje s druge strane pa jedu uši svojim muževima jer su nervozne stravično. Te žene se mnogo pre i mnogo lakše obrate lekaru i ja verujem da one zaista mogu time sebi mnogo više pomoći. Dakle, apel je da se i sve druge takođe žene obrate lekaru. E sad, da li je to fenomen moderne žene? To vas ozbiljno sad pitam. Do toga što, evo, ja ću vam reći nešto iz svog primjera. Ja se ne sjećam da sam imao probleme u toj nekoj fazi koja se zvala pubertet u mom životu. Nisam imao pravo da imam te tegobe pubertetske i takve izlive emocionalne i ostale, zato što jednostavno tako smo vaspitavani, da je to sve nekako bilo normalno i svi smo prošli kroz to bez... Današnje nekako dete, gledam sobstvenu decu, dosta burno prolaze kroz to, imaju strašno su hiroviti i nervozni, imaju pravo sa što ti kažu, zakon ih u tome podržava, čiji ga pipni ako smeš i tako dalje. Oni su sve to kao male zverke osetili pa to zloupotrebljavaju. Ja to iskreno mislim. Isto da se vratimo na ovaj teren. Dakle, ne sjećam se da je moja baka imala probleme sa tom menopauzom. Nikako se toga ne sjećam, nemojte mi zameriti što to tako možda banalizujem, ali da li sve žene jednako prolaze kroz to i da li možda ovo o čemu pričamo, ovi faktori utiču na to da neka žena jednostavno prođe kroz to lagano, a druga ne? Isto kao što se i na pubertet odnosi, opet je sve pitanje odnosa hormona. Dakle, ako neko dete ima relativno usklađeniji odnos hormona, imaće manje tih nekih eskalacija u svom ponašanju. Ako žena ima, opet da kažem, relativno usklađeniji odnos hormona, ima možda mirniji život, možda manje stresne obaveze, ona će imati opet, da kažem, mirniji period. Međutim, ja u mojoj praksi imam veliki broj žena koji su, recimo, bankari, koji su direktorke velikih korporacija, koje imaju veliki stepen stresa u toku svog radnog dana, koje imaju socijalne, porodične obaveze, osim tih svojih poslovnih obaveza, te žene zaista imaju i burnije reakcije. Jedan od najvećih problema sa kojima se suočavaju jeste nesanica. Nesanica, ako sad zamislite jednu ženu koja ima puno obaveza, koja mora da bude aktivna 9 sati, 10 sati na poslu, koja ima neke obaveze prema svojoj porodici itd., koja pritom mesecima nema očuvan san, pa ona ne može biti dobro. Dakle, ne može biti dobro ni psihički, ne može biti dobro ni fizički. To je vreme te menopauze kada se žena i fizički menja, kada menja strukturu svoga tela. Mnoge žene počnu da dobijaju masne naslage, recimo u predelu stomaka, u predelu ruku. Dakle, taj neki aspekt i subjektivni aspekt toga što se ne osjeća konforno u svojoj nekoj omiljenoj staroj garderobi treba dodati također na sve ono prethodno što postoji. Da li postoje neki način terapije u tom smislu? Kakve se terapije postoje? Danas se smatra da je terapija obavezna i na prošlom kongresu u Pragu prošle godine, a i prošle godine na našem velikom skupu za menopauzu krajem prošle godine je donet jedan konsenzus da svaku ženu treba upoznati sa time da postoji način da se njeno zdravlje napredi, da postoji način da žena nema faktore rizika, da nema faktor rizika za povećan pritisak ili da će dobiti neku anginu pektoris ili da će
da će dobiti teške migrene i tako dalje. Dakle, danas lekari moraju upozoriti svaku ženu da postoje alternative, da postoji jedna potpuno prirodna terapija, da postoji bioidentična terapija i da postoji sintetska terapija. To je nešto što mi radimo u okviru naše prakse i to je jedan edukativni moment. Mnogo treba o tome znati, mnogo treba pričati, jer ranije, ja verujem i u periodu kad su naše bake prolazile kroz tako svoje periode, da se nije tada pričalo o tome, pogotovo što i dan danas zaista u praksi meni dođu žene i kažu, pa doktorka, to je sasvim normalno i mislim to, eto tako, moramo kroz to kako tako proći. Dakle, ponavljam, normalno nije, uobičajeno jeste, ne prolazi nikada. Dobro, sad konkretno, ti toplotni valuzi, čas mi je hladno, čas mi je vruće, pogotovo vruće. Jel sad to tu ženu prati do kraja života ili ne, to samo... Da, to zavisi. Takve neke tegobe mogu da traju između 6 mjeseci i 12 godina, recimo. Praksa je pokazala da je to... Još uvijek se ne zna čak ni zašto dolazi do toga. Zna se samo da to jedan deo našeg mozga odreaguje, da se podigne temperatura u toku milisekunde za 0,2 stepena, da odreaguje neki sistem, tako je neki, što bi se rekao, protivpožarni sistem, da u tom momentu celo telo se počinje rashlađivati, žena se stravično preznoji i u narednoj milisekundi joj bude izuzetno hladno. Ovo je naročito teško u toku zimskih noći, recimo, u toku hladnih dana i to su neki momenti koji ženu mogu zaista da izlude. Ja ću da postavim jedno pitanje koje će vama možda biti poprilično smešno, ali odmah posle vas. Sačuvat ću svoje pitanje za posle uključenja. Izvolite. Alo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Milorad sa Novog Beograda. Milorade. Pratim vaše emisije redovno. Pratio sam i pre gospođe doktora Vanju. I posebno mi je palo ono... Sada ovo pitanje postavljam nije usko vezano za temu vaše gošće, ali je vezano, komentarisali ste na početku, pa može da se uklopi tu negdje. Kažete da se rađa 98% dece zdrave pri rođenju i da je to dobro. Šta bude posle od tih 98% zdrave dece, da se broj dece sa invaliditetom, odnosno sa posebnim potrebama, poveća na toliki procenat u Srbiji? Aha, to pitate na taj način. Da li su uzrok slučajno koktel vakcine za koje se digla velika prašina oko toga? A ste raširili sad priču. Pa nije, nego to je usko, samo vi to obradite malo. Pa hvala vama na tome što nas pratite. I sad ćemo čuti odgovor. Pa najpre zvanično pedijatri se slažu da to u našoj zemlji nema, naši pedijatri se slažu da to nema nekakvog razloga baš u tome. U Hrvatskoj je izuzetno snažno udruženje roditelja obolele, na primjer, od autizma, tako da je izuzetno veliki sukob između tih roditelja i stručnjaka. To isto važi i za mnoge druge zemlje. Trenutno, da kažem samo, zvaničan stav, onaj koji je meni poznat, jer se ja time ne bavim, to nije deo moje prakse. Vidim i čujem i ono sve što mogu da pročitam, smatra se da nema nikakvog efekta ta neka primjena tih vakcina. Ono što je bitno je naći neke uzroke, ono što ima direktno veze sa mojom praksom, a to je neverovatno veliki porast broja obolela dece od dijabetesa tip 1, zatim od gojaznosti. Ja imam i decu koja su obolela od dijabetesa tip 2 sa 9 godina. Imam devojčicu koja ima 9 godina i koje ima preko 130 kg i tako dalje. To je neki deo moje prakse na kojoj ja intenzivno radim i pokušavam da kako preveniram takvu situaciju, tako i da tretiram takvu situaciju. Za vakcine bismo morali ipak da pitamo nekoga koja je daleko stručniji u tome. Mogu ja sad ono moje, uslovno rečeno, smešno pitanje. Pričao o menopauzi.
Nema tu ništa smešno. Ali... Ima, ima, ima. Da li muškarci prolaze kroz menopauzu? Muškarci prolaze... Muškarci, do skora smo imali udruženje za andropauzu, pa onda se neko setio da to baš ne bi tako trebalo da se zove, tako da se sad to zove udruženje za involutivni hipoandrogenizam. Lepo zvuči. Naravno da super prolaze, zvuči. Da, u daleko manjoj meri. Međutim, muškarci također prolaze kroz tu neku problematiku vezanu za hormone i dolazi do oscilacije hormonskih. Daleko manje nego žene, ali menjaju ćud. Ja garantujem i tvrdim, svaka žena može da prepozna svog muškarca koji je u toj nekoj fazi, da ne ponavljam onaj naziv bugačak. Postane džangriza. Postane, da, džangriza. Počinje da dobija malo onako više stomače. Zatim postane nervozan. Ako vozi auto, mnogo će češće da trubi. Mada ovdje u Beogradu stvarno se preteruje sa tim generalno. Promenit će neke navike. Prosto definitivno će svaka žena prepoznati to u svom muškarcu. Prepoznat ćemo svi. Kad muškarac postane džangrizava, džangrizava baba, da. Pa ne, muškarci to neće toliko primetiti koliko će to okolina da primeti. Ja, muškarci će da se dugo izlače sa tim, da imaju puno posla, obaveze, da nervozni su i tako. To nije još skuvao, nije. Bože mi se... Dobro. Vratit ćemo se mi na kuvanje, Boga mi, to je ono što nikako nećemo ni danas zaobići. Našali se ja malo, ali vidim da ja sam malo bubnuo, a izgleda nisam. Ne, to moj posao. Prolazi muškarci kroz te neke periode. Prolazi, imam u praksi, periode. Imam u praksi, radi mi se muškarcima. Ajde, ponoviti mi samo kako se to stručno zove. Baš kao ozbiljno ozbiljno. To nam je sada, dakle, ne sada, nego nekoliko godina unazad, dakle, udruženje za involutivni hipoandrogenizam. Ako me neko pita što sam nervozan, reći ću, ja imam involutivni taj. Zapisat ću ja to posle. Kad budem gledao reprizu, prepisat ću dobro. Ajde sada, Novi Sad, jel? Da čujemo, izvolite. Halo? Slušamo vas. Možemo li da se uključimo ako želimo? Ako ne želimo, odnosno ako nešto... Halo? A tu ste, odakle zovete? Moje poštovanje, Nataša iz Novog Sada na telefonu. Veliki pozdrav, izvolite. Htjela sam samo doktorku da pitam vezano o menopauzu. Imam 48 godina. Jedno dete. Znači, kasno sam rodila, sa 40. Slušamo vas. Da, me čujete? Sve vrijeme vas slušamo i to super. Čujem. Lepo se čujete. Izvolite. E, dobro, hvala. Kažem, kasno sam rodila, sa 40. I sve je bilo uredno. Znači, ja nisam od onih trudnica koje su izvoljevale. Blago vašem mužu, dalje? Pa ne znam da li je blago, ali malo mi je žao zbog toga. Što? Što sam bila tako normalno, da kažem, prošla trudnoću. Kako su se svi čudili da za 40 godina ja prođem bez ikakvih komplikacija, prvorotka i sve je okej prošlo. Međutim, evo sad, posljednjih godinu dana, znači imala sam redovne menstruacije i tako dalje, posljednjih godinu dana sam malo počela sa... izostajanjem i tako. Nemam neke valunge, nemam neku promjenu, ne znam, ja osim što sam primetila, da sam, što kaže doktorka, počela da dobijam, iako redovno hranim se isto kao i ranije, malo sam počela da dobijam tu oko stomaka, što kaže doktorka, ruke i tako. Osim slatkiša koje stvarno ne mogu da izbegnem. Mislim da ostalo sve isto unosim kao i tokom trudnoće i ranijeg svog života. Nisam nešto bila mršavica u životu, ali nisam, stvarno imala nikada ovako 78 kila, baš sam se jutro smerila. A u trudnoći sam imala, znači na kraju trudnoće sam imala 80. I ništa znači, niste sakrili od nas? Nikoliko imate godine? Ne, stvarno nisam, majke. Ja recimo pojedem celu čokoladu, to nije sporno. Kad mi dođe nalet, ali to sam radila i nekada kad sam bila ranije u trudnoći i kasnije on, a nemam nikakvih zdravstvenih problema što se toga tiče za sada, hvala Bogu. Nemam pritisak, čak imam nizak pritisak, nemam šećer, nemam dijabetes, ne pijem nikakve lekove, znači apsolutno nikakve lekove. Ja znam šta je pitanje, ja ću vam odgovoriti. Dakle, vi jeste na pragu možda te takozvane perimenopauze. Hormoni se menjaju i kako funkcija jajnika postaje sve slabija,
Neke druge ćelije preuzimaju sintezu određenih hormona. Te ćelije se, nažalost, nalaze na predelu stomačića i još nekim delovima tela. I time se organizam trudi vratiti u ravnotežu. Dakle, najveće zlo koje možete sada raditi je upravo unositi šećere. Šećeri hrane te masne ćelije. Stomak će rasti vremenom, hormoni će padati i doći će do izuzetno velike neravnoteže. Dakle, to je jedna tipična slika, tipična pojava. Zaista je moj predlog da posetite ginekologa, da uradite detaljan pregled, da se prokonsultujete, da uradite hormone i da eventualno krenete u nekakvu prevenciju u ovom trenutku. Eto, to je ono. Jeste tu još uvijek? Jesi, ne znam. Što se tiče ginekoloških, ja to redovno pratim. Znači, sve je okej, sve je uredno, kao čak se doktor kaže da je kao da nisam rađala. Nisam skoro radila hormone, možda pre godinu dana, ali znači, hormoni su bili okej. Ne znam šta bi sad mogla još da vam kažem, ali možda eventualno ponovim hormone. Samo ja da vas nešto pitam. Što mene kopka, ja sam čovjek laik u ovom smislu, ali nešto drugo ste me ovako malo lecnuli. A što ste rekli da vam je žao što je sve proteklo normalno? Ne, žao mi što supruga nisam malo više nutritirala. Nije ga više iskoristila, da, u tome da vodi računa o njoj. Pa zato što čujemo svih prijateljica, drugarica kako su izvoljevale, pa su i muževi, ne znam ovo, ne znam ono, a ja sam jednostavno... Izvoljevajte, sad krenite. Nikad nije kasno. Pa vidite kakvi su muškarci, prema tome, nikad nije kasno. Da. Neće li nikad znati kad... Dobro, hvala vam u svakom slučaju. Možda eventualno doktorka da kaže gde bi mogli da, oni koji su zainteresovani kao ja, trenutno, gde bi mogli da dođu i kako mogu da pronađu doktorku i da porazgovaraju. To je divno pitanje, zato što mi ovdje ovo druženje nikako ne podvodimo pod puki marketing i neko reklamiranje. Nema potrebe za tim. Mada smo jedan puta imali potrebe da pričamo o nekim plagijatorima koji su se okoristili naučnim istraživanjem upravo prisutne doktorke Ane Giffing, pa to zloupotrebljavali upravo u te komercijalne svrhe, što je strašno opasno. I zato pozdravljam vaše pitanje i zamolit ću doktorku da se potpuno liši na nekih razmišljenja o tome da li je to makar nije, da nam objasni gde, kada i kako žene poput vas mogu da se jave i svi drugi, pa i deca, naravno, u velikom broju, nažalost, ja to sad moram da kažem, nažalost, da bi korigovali način života, da bi se približili toj nekoj čarobnoj cifri doživjeti stotu na pravi način. Hvala vama, pozdravite puno Novi Sad. Pa onako što je najjednostavnije, mi se kao jedan centar, da kažem, za preventivnu medicinu, bavimo i edukacijom. Mi radimo, mi objavljujemo veliki broj tekstova, veliki broj i knjiga i materijala. Svako ko želi da se malo više informiše o tome će samo ukucavanjem mog prezimena Giffing već doći na razne tematike. Da li se to odnosi na hormone, da li na gojaznost, da li na dijabetes, da li na problem kancera, da li na koja god problematika. Dakle, mi možemo na osnovu tih tekstova koje imamo iz vrhunskih svetskih centara, a i našeg izuzetno velikog iskustva, sve smo transparentno objavili, jer je naš cilj da radimo široko na toj preventivnoj... Dakle, mi moramo raditi na svesti, a lako ćemo mi uraditi dijagnostiku i neki centri, drugi, klinike i tako dalje. Bitno je napraviti toliko aktivnu svest ljudi da se zainteresuju, da pročitaju nešto malo više o tome. Tako da, zaista, evo ja sam imala, bila sam kod frizera pre izvesnog vremena i ja sam prisustvovala sceni gde su dve žene koje su bile u frizerskom salonu, očigledno potpuno nemedicinski obrazovane na osnovu njihove priče, gde je jedna žena drugu savjetovala o nekim, boga mi, krajnje ozbiljnim medicinskim savjetima, gde je kompletno, dakle, njenih šest savjeta, koliko sam ja uspjela da čujem kroz one zvukove feniranja i ostalog, svih šest su bili izuzetno pogrešni i šta više dva, boga mi, i opasna po život. Dakle, radi se o tome šta treba uzeti, kad, kako, zašto, šta ne treba uzeti, šta treba izbeći i šta bi njena sestra od tetke rekla u toj situaciji, pošto je konsultovala svoju komšinicu koja je doktorka i ta doktorka je rekla nikako ni za
apsolutno ni po koju cenu nikakav hormon usta ne sme da stavi, jer je to nešto najstrašnije što može da uradi. Dakle, strašno. Mi moramo malo imati veće obrazovanje. Dakle, da li će neka žena uzeti terapiju ili neće uzeti terapiju, to će ipak na kraju lekar da odluči i da je savjetuje. Ili će sama žena da odluči. Ali neka se raspita tamo gde je o tome napisano sve ono što se zna do sada u kompletnoj medicini. U ovom trenutku, to je to. I da pojasnimo malo. Novi Sad isto tako jedan od gradova gde postoji centar doktorke Ane Gifing. Postoji, da. Doktorka Dragoslava Šaponja vodi taj centar. Ona je inače doktor nauka, specijalista, kardiolog. Ona radi u institutu u Sremskoj Kamenici, načelnik je odelenja. Ona je isto vrlo aktivna u edukacionom smislu. Dakle, žena koja zajedno smo bile u Briselu, recimo, pre dve godine na kongresu za menopauzu. Dakle, žena koja se intenzivno bavi i kardiologijom i internom medicinom. Dakle, neko ko zna tu problematiku. Također sarađuje sa klinikama i u Novom Sadu, dakle, koje se bave ginekologijom. Trenutno je, koliko ja znam, samo jedna klinika u Novom Sadu počinje da se bavi bioidentičnom hormonskom terapijom. U Beogradu se mi bavimo time. U Beogradu postoje klinike koje se bave sintetskom terapijom. Dakle, zaista i informacija ima dovoljno i lekara ima dovoljno koji mogu dati pravu informaciju. Manje više svi baratamo internetom, sada već mislim da to je ogroman procenat, tako da bih voleo da čujemo sada kako je najlakše doći do tih informacija, gde, kada i kako, kad su centri u pitanju, najlakše preko našeg sajta, pošto su svi centri izlistani na našem sajtu i taj sajt je vrlo jednostavno, opet kažem, dakle, prezime drgifing.com. E, to zapamtite, ja se izvinjam. drgifing.com, to je, dakle, formula za to da ćete saznati gde tačno, da, ako vas to zanima, da posjetite, da biste se konsultovali za početak i to, koliko sam shvatio, takva vrsta konsultacija se podrazumeva. Tako je, da, to je potpuno, da kažem, transparentno. Ono što su mi se pre nekoliko godina smejali kolege i moji pacijenti, ja sam rekla samo šta god konsultujete, čitate, pitate, molim vas, nemojte pitati doktor Google-a, jer ćete zaista nadrljati, jer tu od raznih gluposti do još većih gluposti se mogu pročitati. Zaista, tu ćemo svašta naći. Ja sam pre neki dan našla jednu fantastičnu dijetu od koje se sigurno mršavi, a ja mogu da garantujem da ko primeni tu dijetu, a ima recimo Hashimoto tiroiditis, taj će završiti u bolnici. Tako da, molim lepo... Pa to je dijeta koja podrazumeva da se dnevno konzumira 7 dana 2 litra kravljeg mleka koje je 2 puta prokuvano i da se svaki drugi dan u 3 puta dnevno dodaje sok od 4 ceđene pomoranđe i da to traje 7 dana i da će zaista to da bude izvanredno čišćenje organizma. Zaista kad se nisam šlogirala, kad sam to videla, jer neko je to napisao prosto i rekao da je to fantastična priča, tako da... Kad smo kod mleka i kod intolerancije, sad moram da kažem da sam ja to na svom iskustvu primenio u praksi, tu vrstu istraživanja obavio upravo u jednom takvom centru, ovde u Beogradu, i dobio sam jedan rezultat za koji je meni bio poprilično iznenađujući, da sam intolerantan na mleko i sve mlečne proizvode, kravlje mleko, da to preciziramo, i na pečurke. Pečurke obožavam, pogotovo kad je neki file u pitanju sa sosom od pečuraka na različite načine. Mnogo me to pogodilo. No, sad ćemo ići dalje. A pogotovo ova priča oko mleka. Znate zbog čega? Uđem u samoposlugu, s leve strane, mleko i svi mlečni proizvodi za mene više praktično od tog trenutka ostala misleno imenica, pogotovo u tom nekom restriktivnom periodu i polako se približavamo u ovih 10 minuta da malo pojasnimo neke stvari. S desne strane, opet neki drugi proizvodi, od čega su mahom svi oni u konzervicama, pa štete razne, kad pročitate E230, E480, razni
Dakle, tu, kako se zove oni? To se zove što štite. Aditivi, konzervansi. Aditivi koji štite, tako, konzervansi. I kad sam pogledao šta mi ostaje od jedne normalne samoposluge, neki 10% nečega što bi... Šalim se, naravno, malo da analizamo priču. Ali sad ajmo da se pričam malo o toj intoleranciji. Moj iskustvo govori ovako. Od tog trenutka ja više nikada nisam popio ruporut. Za početak. Ozbiljno vam kažem. Dakle, osjetio sam određeno olakšanje, ma koliko me je teško pogodilo. Kasnije sam iskukao kod saradnika doktorke Giffing da mi dozvoli da to mogu da budu manje količinice za, recimo, ako baš voliš kafu sa mlekom, ili neke vrste sireva, ali od kozijeg, odnosno ovčijeg mlijeka itd. itd. Te tako nije sve tako crno, ali u svakom smislu sam osjetio neki pomak u tom smislu, pa se to odrazilo i na onom obimu struka, a boga mi i na vagicom i odahnuo. Da bude, da, olakšanje. Pa postoje osobe, recimo, koje imaju problem tipa dijabetes tip 2. E, i to posebno. Hashimoto, tiroiditis. Te osobe vrlo burno odreaguju, ne samo laktoza manje ili više, to postoji intolerancija ili ne, nego na kazein, to je protein, jedan belančevina, koja dokazano može da pogorša situaciju sa antitelima. Tako da onog momenta kada mi iz ishrane izbacimo sve ono što nama može da pogoršava osnovno obolenje, mi vrlo brzo dolazimo do jedne lepe ravnoteže unutar tela, a imamo mnogo slučajeva kada je u pitanju tiroiditis, Hashimoto, gde su se antitela potpuno primirila. Dakle, proces je zaista u mirovanju. Što se tiče same netolerancije ili intolerancije tiče, ona može biti i promenjiva. Ako neko vreme iz naše ishrane izbacimo to što nam naše ćelije reaguju loše i ne možemo metabolisati kako treba, vratimo se u normalu. I mi polako, generalno i u praksi, polako vraćamo neke namirnice, tako da, osim kada su u pitanju zaista neka specifična bolesna stanja, i onda prosto ljudi imaju tu jedan uravnotežen jelovnik i ne pate ni za čim, zaista. Ne patim ja mnogo, zato što nije to tako ništa strašno. Zato što se bolje osjećate, tog momenta ste shvatili da ste se promenili na bolje. Pa bilo bi blesavo sad uzimati ponovo sve ono što od čega pijemo ruporute i ranisane i tako dalje. To smo svi konstatovali, to je prvi efekt, ajde pa, da kažemo. Naravno. Ono što se meni dogodilo. Nadam se da ćete sve ove savete shvatiti na pravi način. Niko vas ovdje ni na što ne tera. Jednostavno, čovjek treba sam sa sobom da neke stvari reši pre svega, pa onda kad se pogledamo, ogledalo svako jutro, pa vidimo neke podočnike, pa vidimo da nismo baš spavali kako treba, pa vidimo ovo, pa vidimo ono, pa vidimo šta je tog dana sve pred nama. Jedan naš veliki prijatelj, glumac koji, nažalost, više nije živ, umeo da priča i tu je bio, pa je to isto rekao. Kaže, probudim se, kaže, u nešto ujutru, a oči mi se zalepile za plafon. Ajde, neću sad da kažem koje nije ni važno. Samo bitno je da te oči nekako gledamo što manje da lepimo za plafon, da se koliko god je to moguće u trenucima kada je potrebno organizma se odmori, da se odmorimo zaista, a da bismo sve to uradili, bitno je da malo uvedemo neki sistem u taj naš život, koliko je to sve moguće. Ja mogu da garantujem da će svako da se osjeća mnogo, mnogo, mnogo bolje kada upravo ima takvu vrstu nekog zdravlja, nego što će kratko vreme uživati u nekim čarima nečega što je nezdravo. Tako da, a pogotovo što vi niste tu baba roga, da tako kažem ja ovako narodski. Naprotiv, evo, doručak, bukvalno u smislu te reči, dakle, možete da jedete šta god hoćete. Ako sam nešto pogrešao, vi me ispravite. Sad se to naravno tokom dana menja. Kako se menja, saznaćete ako uđete malo u taj način. Pre svega života, a onda naravno sve to podrazumeva, sve neke boljitke koje se onda javljaju. Naravno. Naravno. I onda sada samo, ako hoćete ovako za one koji možda prvi put ovo gledaju, mada mislim da već svi jako dobro znate, još samo dva pitanja. Jedno, da malo napravimo tu neku vrstu rekapitulacije od doručka do večere, kako bi trebalo, to je ono globalno. A onda da vas pitam, da li ste ličnu podršku svojim imenom i prezimenom određenim proizvodima koje se javljaju na tržištu, pa vas sad pitam, pre svega zašto i zašto određenim proizvodima i kako je to vrsta saradnje? Jer vidite, vi ste, ja sam se baš iskreno iznadio prijatno, kada sam recimo navodio Mivela, ja kažem, ja nije reklama, dakle, vidio sam nalepnicu Dr. Giffing.
sam sam pre 10 godina ušao u priču oko te vode koja je bila poprično nepoznata, zato što mi jedan tehnolog rekao, pa Nenade, kaže, imam kod kuće samo Mivelo, ja niko ne znam šta je to. Kaže, to je najbolja voda na svetu, čikaška neka, neki seminar je bio u Čikagu gde su konstatovali da je to najbolja voda na svetu. Doktorati su rađeni na tu temu, ta voda ima definitivno najbolje vezan magnezijum. Inače, to je, kad je konkretno u pitanju zaista MG Mivela voda, smatram da je najbolja. Blago gazirana. Blago gazirana. Neko voli više gaziranu. Sad to teška je situacija da se napravi negazirana zbog neke tehnološke obrade. To je jedan, da kažem, jedna vrsta saradnje koja podrazumeva da ćemo stati iza onih proizvoda za koje sam potpuno sigurna da su ispravni, da su kvalitetni. Konkretno, ja sam napravila, moja malenkost, formulu za sastav, recimo, Hronomiksa od kompanije Freecom. Tako, jako sam ponosna na to zbog tog. Jeste, to je. Zatim, moj ceo tim saradnika je napravio formulaciju za čajeve Fructus. Tako da sad imamo dva izvanredna čaja, Dobro jutro i Detoks. Dakle, zaista, evo kažem, to su proizvodi koji su jedinstveni. I ono što je sada naša beba, ajde onako u svakom pogledu bebica nam je nov jedan začin koji će isto Fructus izbacuje, ali to apsolutno će biti jedinstven na svetu začin. Jel da? A o čemu se radi, to ćemo vidjeti. Zaista, preukusan je. Dakle, nema ništa od onih materija koje su za bilo koga štetne. Još su stari naši preci, to od uvek znamo tu priču. Doručak i sam, ručak podeljen sa prijateljem, a večeru pokloni neprijateljima. Da, doručak, ono, definitivno je, trebalo bi da bude jedan najozbiljniji obrok da nam daje energiju za čitav dan. Što se samog ručka tiče, to je neki međuobrok, odnosno dnevni jedan obrok koji bi trebalo da sadrži ili proteine životinskog ili proteine biljnog porekla, dakle ili neke mahunarke. Može kod ljudi koji nemaju zaista nikakve probleme da bude u pitanju neka pasta sa paradajzom ili pasta sa pestom, dženoveze ili bilo kakvim još nekim sosovima, samo da ne bude neke mešavine mesa i krompira ili mesa i hleba i u tom nekom smislu. Može da bude kuvano neko jelo, može da bude junetina sa kupusom ko voli, može da bude prebranac ko voli, može pasulj da bude i tako dalje. Ali ne s kobasicom? Pa ne sa kobasicom. Ne sa kobasicom, naravno. A što se tiče neke večere, ona bi trebala da bude lagana. Ko ne voli da jede mnogo mese, može da pojede salatu ili salatu sa tunjevinom, neki file ribe. Ko voli da jede meso, može neku laganu piletinu, ćuretinu, opet sa nekom salatom. Tako da je to vrlo jednostavna priča. Dakle, mi tada ne kombinujemo opet hleb ili krompir. To ostavljamo, te ugljene hidrate, za jutarnji period. Joj, znate šta? Bio sam juče baš na pijaci, uzduž i popreko prošao i sada da se malo vratimo tom voću i krompirićima mladim. Ozbiljno sad to kažem. Znate, sad počeli su ti mladi krompirići. Mladi krompirići za ručak. Oni su opasno ovako primamljivi i izazivaju jednostavno nas neke slojeve stanovništva koji smo odrasli na mladima. Mladi krompirići, pa mladi krompirići za ručak i salate. To može. Pa naravno da može. Što bih volio sada određeni elementi ovde koji gledaju ovaj program ovo dobro čuju. Znači, mladi krompirići nisu anatemisani, ali pod kojim uslovima? Ajde se da iskreno vas pitam. Da ne kombinujemo sa uobičajenom kombinacijom koja podrazumeva meso. Dakle, ako pojedemo šniclu i mlade krompiriće, neće nam biti dobro. Ali? I to ne samo po pitanju rupuruta ili nekih drugih lekova, jer ćemo dobiti gorušicu, nego generalno nije dobra kombinacija za varenje na ćelijskom nivou, za dalje, za u buduće. Ali sa nekom salatom, kupu salata... Kupu si super. Perfektno, što hvala. Možda ideš dokle hoćeš i ništa ti. Tako je. Pa je osmino, balasno, fino, ali... Kako su joj, ja sam to negde pročitao... Koliko desetina kilograma kupusa bi trebalo čovjek da pojede samo kupusa da bi nadoknadio, da bi nadomestio u stvari energetske potrebe? Pa i ne samo to. Mi vlakna izuzetno malo imamo u ishrani i to je nešto što nam pravi bolesti u savremenom smislu. Da vam prijela kafa?
divno. Iskreno vas pitam. Jeste, ja obožavam. Ste dođete opet. Naravno. Ozbiljno vas pitam. Ovo je jedina, da kažem, jedini užitak, pošto ja kuvanu kafu ne pijem nigde sem ovde, tako da je ovo meni zaista veliki užitak. Ja moram da vam kažem da ja vama verujem. Iskreno to kažem sada, ovo nije reklama, nema razloga da vas reklamiram u tom smislu. Dakle, zaista vam verujem. To sve što ste prošli, to je jedan termin, ćemo posebno da vidimo gde ste sve bili, na kojim ste se seminarima bili, gde ste vi držali predavanje, gde su vama držali predavanje, kroz što ste prošli. Dakle, ovo je dugi niz godina vašeg naučnog podlačim istraživanja. Zato DRGIFING znači to što znači. Hvala vam. Hvala. Dakle, hvala i vama što ste i danas bili sa nama. Nadam se da je vama bilo jednako, ne samo interesantno, već i korisno onoliko koliko meni. Ako je to bilo zaista tako, onda ste bili na pravom mjestu. Prijetno.